Neko će reći loše ovo ono, znači ovo ti je poklon za 6000, evo. Ajmo ljudi. Kaka te pisa. Samo da vam kažem, ja ne osjetim ništa u kutiji. Jel pacov? Gledajmo šta mi poklonuješ. A lažeš da si poklonio. A nemoj. 200 evra. A šta uzmi? Ne mogu, brate. Pa kupiš to, ćeš uzmi teklicu. Zajebi, brate, ne mogu da uzmem 200 evra. Što? A glupo mi je, 200 evra si mi dao za... Pa šta pare? Pa svi volimo pare. Znam da volim pare, ali jako... Ja volim pare, a jako mi je glupo. Teo sam da uradim donaciju u real life-u, donaciju u real life-u. Niko nije uradio donaciju u real life-u. Svi tu doniraju preko PayPal-a. Nema na čemu, šta 200 vrića, da brato časti. Kupi takeflist. Je li moguće, ljudi, donirao mi je 200 evra u real life-u. Ja sam nešto da vam poklinjam, ali nisam znao šta. Fake pare, pokaži. Da, sredo. Really, ljudi, really, really. A ne, jako mi je glupo da uzmem... Ne znam, zato što pare svi vole, razumeš, i GG. Naravno, ti kupiš šta hoćeš. Realno, ovo je pametnije nego da mi je kupio. Šta da mu kupim, Verso, neće mu se svidjeti onda šta? A te ja sam pora kutija, brate. O, Bosko, hvala ti. Ne. Jebe ga, ljudi, ovo ću uložiti u klipove, obećavam. Laže, bre. A brate, što? Kupit ću 100 giro sa zviš. A brate, što to? Što da ne? Ne znam, oduševio sam se, ljudi. Tako ne! Bravo! Šicer ću da vratim Dragos! A moguće. On će tražit posle streama da vratim, da će tražit neće. A da, glupo mi je, brate, glupo mi je, majkin. Ljudi, dozme. Došao se Instagramu, pozdrav! Hvala ti puno, brate, hvala ti. Nemo na sve. Stvarno, što da ne? A ne znam, glupo je, brate, zajebi, ne znam. Uloženo. Hvala ti puno, hvala ti. Podijelit ću se s tebicom. Sad možda kupiš patike. Da, za nove patike. Ne, ljudi, ovo će u kontent. Stevan opet pije. Piješ stvarno? Ne.